evo, nalazimo se na jednom jako lepom kanalu, ali Grgec radi kao lu. Čekaj, vidim da ti je. Ajde, ukočila mi se ruka jem. To nameno da ovaj, zato što te ja slikam, neće da se da uhvatiš. Ajde. Pa ne, slabo se vidi. Slabo, da? Evo, eto, evo da. Vidi se. Eto.